Glogovinci posle kraćeg problema sa ispravnošću vode na Eko Česmi već mesec dana koriste ispravnu vodu. Vrednosti nitrita, mangana i arsena ponovo su u graničnim vrednostima. Apelujem na građane da koriste vodu što više, zato što je nama neophodna potrošnja, odnosno nekih 4 kubika dnevno. Tako da jednomesečno se rade analize Zavoda za javno zdravlje Pančevo i one su za sada u redu. Da meštani ovog sela ponovo ne bi imali problem sa ispravnošću vode, trebalo bi što više da ispuštaju vodu. Uprkos apelima javno-komunalno preduzeća Glogonj i dalje se ne ispušta dovoljna količina vode. Ja mislim da bi trebalo što više koristiti vodu, ne koristi se dovoljno zato što mi moramo veštački da napravimo protok vode i mislim da bi ljudi trebali što više da sipaju i da koriste i da se samim tim ne naprave problemi u budućnosti da opet ne bi imali pojavu arsena. Inače, poslednji put je arsen bio blizu gornje granice i ja sam poslala dopis, dva dopisa proizvođaču da reaguje na vreme kako opet ne bi došlo do problema. Prema rečima Mirele Petrović, predsednice Skupštine mesne zajednice, ceo Južni Banat zbog sastava zemljišta ima problem sa hemijski neispravnom vodom. Ja se nadam da će prosto kada se budemo priključili na gradski vodovod da ćemo da prevaziđemo taj problem. Hemijska neispravnost u smislu povećanih koncentracija arsena, nitrita, mangana i još nekih hemijskih elemenata onako sa zdravstvenog aspekta, ako komentarišem, može ukoliko su u nekom dugom vremenskom periodu da ostavi trag na zdravlje svakog čoveka, a mi kao društveno odgovorna, pre svega mesna zajednica, vodimo računa da izađemo u susret našim meštanima. U skorije vreme u Glogonju biće postavljen novi hidrant u ulici INA, gde meštani imaju problem sa taloženjem gvožđa.